Dobro jutro, dobri ljudi. Nastavljamo mentalno razgibavanje kao da nismo juče ni prekidali. Teme prestižu jedna drugu, ali ćemo narednih dana, svakako evo Srki i ja upravo o tome pričamo, pokušati malo da razbijemo samo ove političke teme i da ubacimo i neke od kojih ćemo malo lakše da dišemo. Dobro jutro, dobro jutro, Jovanoviću, dobro jutro. Razgibavanje. Slušaj, jedino kome je teže, dobro jutro, dragi gledalci, jedino je teže kolegi Milomiru Mariću. On je juče buraziru od 6 ujutru, pa bio mu je i Šešelj, i Čeda. I Vučić. Sve u jednom danu. I uveče Vučić, razumijem. On je do uveče već bio, aj šta ti imaš još da kažeš, pa da ide malo da ubijem oko. Ne, druže moja, mislim da on svoj hleb krvavo zarađuje. Is najpišljiviji dohodak. Koliko god ga plaćaju, malo je, veruj. Ne, malo je koliko god ga plaćaju. Za taj posao, ja to ne bi radio u životu. Još predsjednik juče po meni malo podbacio, nije mi on onaj nastup, ni tabla, ni ništa. Ima razloga jer je došao direktno sa intervjua koji je davao CNN-u u 7 uveče po našem vremenu i sam je rekao sinoć tokom tog teškog nastupa na Happy-u da je velika koncentracija bila potrebna za gospođu Amanpour. A, kod Amanpour je dao. Pampur mu je bio, bato. Pampur je bio. Ko kulturni jele, na dobro večer. Da, dobro večer. Ovo za Marića ništa nije ostalo. I onda je... Samo koske. Primetio sam, naravno, primetili ste i vi koji ste to gledali, pustit ćemo kratko i neke delove, da predsjednik ima, Srđo, potpuno dva karaktera, dva lika, jel, kako se to u našem glumačkom svetu kaže... Hoćeš da kažeš da je bipolaran? Ne. Ne zna da li da se smeje ili da plače? Ne. Ja mislim da je on, da on naginje ka tome da bude naš kolega i da može da se prebaci iz lika u lik, da odigra... Nešto za domaće tržište, nešto za spolja. Da, dobro, to je drugačije. Drugačije pristup. I on je, kao recimo da ti sad igraš predstavu jednu u 7, drugu u 9. Dobro. I došao si u 9, a i dalje ti u glavi lik onaj od 7. Još ako su različite predstave, ne možeš. I sad, na primjer, ovamo je drama. Na CNN-u je drama. Tu nema onih laganih prilika za poentiranje, tu nema... Stani da ti kažem, pusti me da kažem. Čekaj, Amanpour, vi govna sa CNN-a, Šolakovci, nema to. Nema to. E, onda je on došao kod Marića i tu sad ima priliku, na primjer, da se iživljava nad Marićem. Šta ko je rekao, ja sam rekao. Ja sam rekao, međutim, ostoje u onom liku. I sam je rekao u jednom trenutku, nisam nešto večeras izgledao da sam puno koncentracije potrošio na CNN-u. A probao je nešto novo da odgovara na nepripremljena pitanja. Pokušao je, ali eto, pa to objašnjavam, znaš, zašto je predsjednik, sine, što ti kaš, bio malo onako, jest, ko da je u trećoj brzini. Ona zla žena Amanpour mi nije poslala pitanje. Nije bio u svom fazonu, ali zašto nije bio u svom fazonu? Ako niste, sinoć, gledali taj intervju predsjednika Vučića na CNN-u, koji je prenosio i N1. Evo, čisto malo da vidite kako to predsjednik Vučić odgovara na pitanja kada sa druge strane ima novinara, a ne recimo Gorislava. Da vidimo kako je to bilo. And you cannot have different approaches in 1998, 1999. And well, you sort of can, you sort of can, sir, because dialogue is the only possible correct. This Wild West, you would probably agree, because you've just said it, which has been existing for many years now to the detriment of everybody in that region, would probably end if you were back into the dialogue. So let me ask you this then. The recent set of conversations between you and your Kosovar counterparts was considered a success by the EU because both of you accepted the agreement that was aimed at normalizing relations. But you left the negotiations without signing the document, Mr. President. And then when you got back home on Serbian television, you said that you'd been unable to sign because, quote, I have excruciating pain in my right hand and that pain is expected to continue for 4 years. So do you still have a pain in your hand? And or do you believe that you will get back to what the EU is calling for, which is back to those normalization talks? Once again, many thanks. I appreciate your objectiveness and not biased approach at all. And wanted to say that perhaps you didn't follow what the EU was saying
after our last meeting. Serbia was fully constructive, and even Josep Borrell and Miroslav Lajčak, as EU envoys, were saying publicly that Serbia was fully constructive, that Serbia accepted everything, that Albanian representatives... But sir, you didn't sign it. You didn't sign it. Association of Serb municipalities. No, you're speaking about the previous arrangements. I was doing whatever I have said before that to our friends from the United States, from the European Union, because I have my constitution, Serbian constitution, which I have to follow, which I have to respect. And I was not hiding anything in their presence. I was saying everything face to face, eye to eye. Eto. Kao čkalja kad odgovara za dvojku. Ku, kao čuka, Alija. A da li, gospodine, rekli ste da ne možete da potpišete sporazum, citiram, zato što imate veliki bol u desnoj ruci, koji vas neće proći još 4 godine. Da li vas i dalje boli ruka? I just took a shit. In my pants. A gdje je sad? Slušaj, Mampur, nemoj da me prekidaš. Čekajte da vam objasnim. Ne, ne, vi sa CNN-a. Kao za dvojku da odgovara. Znači, potpuno je skružno. Ja čak sam pomislio da plaču. Da, u nekom trenutku je bilo da li plače ili... Mi smo sve ispunili, pitajte Đozefa. Da, jel rekao Đozef, Srbija je prihvatila sve. Mi smo sve samo... Nisam prihvatili. Ruka me boli. Aha, boli vas ruka. Živi mi ruka, Mampur. Pa niste potpisali, gospodine. Naravno, onda kod Marića došao... Potpuno je bio... Raznešen. Kaže mu Marić, čak si i ovoj Amambu uspeo da objasniš. Ne verujem da sam njoj išta uspeo da objasnim. A Marić kao čak si... Ne, on ga bodri ga malo. Mariću si gledao intervju. Ajde, bre, jesi gledao kako je Čeda jutro smiko na plazno, prosto odigo gledanost, ti, bre, ko da si spadasto sa Bože me oprosti došao. Nikad kraće Čirilica. I Marić se smorio, predsjednik onako, nije u svom elementu, pa izula ga je ova. Ja zato ostao budan celu noć. Izula ga je ova... Kako je čudno kad čovjek dođe u kontakt sa nekim komu postavlja pitanja, on se, što ti kažeš, odvikao se. Neobična mu ova situacija. Neverovatno. Ne možda je prekine, još ona pre krenula. Njeno pitanje je duže nego njegov odgovor traje, druže. Da. I on to navika. I još ga gađa. Još sedi. Pitala ga je ona usput, i šta ćete s Radojičićem raditi? Naša država će preuzeti sve i pohapsiti sve koji su odgovorni za... To me ruka me baš nešto i neki drugi delovi tela me boli. Pa gde je mali, hrabri, slobodarski Srbin? Otišao da radi u Nemačku. Otišao da gastarbajteriš. Pa gde je naša samostalna, nezavisna politika? E, moj mare. A? Došlo na naplatu. Kuce dede. A, kako sadiš, tako ti nikne burazeru, znaš. A što je onda treba? Što ti treba onda da izazivaš đavola i da tamo i vičeš nje? Ja ću. Evo neka neko samo ovo... On je opet sinoć rekao da ćemo se odbraniti. Presmešno je. Posle Amanpur. Da, onda posle Amanpur dođe kod Marića i onda tu, ali nekako... Nije to sa tom energijom i žarom. Nije, to je, ponovio je samo taj slogan, ali ne idemo, brate. I prosto to nekako ne ide, a onda sa svih strana Amanpur uleće nemački list. Zapad mora zaustaviti Vučića i uvesti sankcije Srbiji. Samo nam nešto uvedite. Rekao je sinoć, Nemačka... Najgori su naslovi u nemačkoj štampi, to je laž do laži. Ono Bild, pa ovaj koji razni neki listovi. A vidi, i ovi nova.rs, slušaj, evo sad sam otvorio. Pa, ali njima možda odgovori, a ovima šta će? Nemoj, ovo je još gore od Bilda, kaže. Upravo isplivala bruka godine na prednjačke vlasti, to je sad izašlo. Nemoguće. Država je nekako uspela, nekako, je uspela da potroši milione koje je već odvojila za lečenje dece u inostranstvu. E, a to što nam je nestalo 500.000 iz budžeta, šta ćemo s tim? 500.000? Ovaj 500, pola miliona, pola milijarde, koje je nestalo, koje je Fiskalni savet prijavio pre neki dan, kaže, ne zna se gde su ljudi potrošili lovu. I prosto neverovatno, pola milijarde je iz našeg budžeta, dragi moji gledaoci, nestalo, to kaže Fiskalni savet, nepoznato. Kako je država potrošila?
pola milijarde evra prošle godine. Ne znam, možda da se uđe u trag ove pare koje su sad delili kopijani teča, ovo 10 za decu, za penzionere. Odakle to? Gde vam je ulaz? Imate ulaznu fakturu. U Zedo i Dado. Dado. Treba nam u Zedo. Tako da je. Da znamo, a ne, zato su ti sad skočile akcize i sad narod nek jede, glođite malo parizera. Ali zato sinoć je predsjednik rekao, ali pada inflacija. Pada, pada. Nemoj da pada. Pada vlada. Pada vlada, Bože moj. Budi, budi milostiv. Ja majke mi ovo više ne znam. Tokom prošle godine država iz budžeta potrošila srđe od tričavih 122 milijarde dinara, odnosno više od milijardu evra, netransparentno preko tekuće budžetske rezerve, to navodi Fiskalni savjet u ocjeni završnog računa budžeta za 2022. Znaš šta je samo važno? Znači, odmah da pređemo na zaključak. A to je, kad se promeni, kad dođe do promene ove vlasti, užasno je važno, a tu smo nas dvojica dobar korektiv da možemo da lajemo ovaj svakodnevno, a to je da svi ovi koje ja ih zovem saradnici okupatora, juče sam pričao, znači svi ti koji su morali, koji nisam ja, ovaj, ja sam tu bio, ja sam radio pošteno svoj posao, svi da se ispitaju. Ja sam samo puštao gas. E, upravo. Ne, nisam upravo ništa radio. E sad vidi, treba ispitati, jel ti znaš da je neko u tvom okruženju to radio? Pa znam, ali ja nisam. Dobro, ti si onda svedok sad. I ti ideš da svedočiš, imaš i ti odgovornost, kao neko ko nije prijavio zločin. Prijavljivaću oni svi jedni drugi kada to dođe. Pa vidi, ja verujem da će to biti. Pa i ovo krenu, pa nisam ja, on mi je rekao. Znaš, sad ćete obojica onda. Sad ćete obojica. Na kraju krajeva svako ima neku odgovornost. I užasno je važno, jer naš narod ima to razmišljanje, neće bre niko odgovarati. Oće, mora da odgovara. Mora da bude tako, au brate, znači nema više zezanja. E, i da se napravi sistem. Onda nije važno ko je na vlasti i da smo onda završili sa tim. I onda ne može tako da to se bahati i da proliva. Pazi ti da, kaže, osnovni problem je to što su ove procedure daleko manje transparentne od procedura po kojima se usvajaju budžet i rebalans, pa samim tim i prolaze mnogo blaži stepen kontrole. Pa vidi, ne, kontrola mora da bude ono odsecanje ruku. A evo, ne za znam. Upotrebu tekuće rezerve zapravo potrebno je samo da vlada donese rešenje na sednici, dok trošenju iz budžeta i rebalansa legitimite daje Narodna skupština. Znači, oni se na vladi dogovore da podele pola milijarde i nikom ništa. Ništa, bro. Ama, baš ništa. Ja se ti kažem, za krađu, Dušanov zakon da se vrati. Svaki dinar, jedan dinar. Za jedan dinar, za jedan dolar sam spreman. Spreman da ubijem, bravo. Nemoj, Đole, pa zašto? Da. Znači, još sam nešto interesantno naučio u Americi. To za ti... jedan dolar. Od Josefa Bajdena. Da. Znači, bukvalno treba, jel? Ali dobro, ajde. Pola milkice. Eto, to je ovaj za početak. Dakle, da li ste gledali sinoć pampur za predsjednika Vučića na CNN-u? Da li ste ga posle gledali kod Marića? To stvarno kod Marića sinoć, ako posle već bilo. Podbacio i on i Marić. Sve je... Ništa ono ne valja. Da, ništa to ne valja. Uglavnom, izbori su na pragu, opet je sinoć predsjednik rekao da su izbori tu, najverovatno. Dobro, kad, jel rekao? Nije još uvek, ali... Jel u decembru? 17. Kaže, sve ide ka tome, a budu 17. decembra. Onda, znači, nemojte opozicija da bacate graške, da li jeste ili nije, spremate se kao da će biti, kao mi kad smo bili u školi, pa kaže, ne znam da li će učiteljica ovaj ponedjeljak dati kontrolni, meni Ćale kaže, uči sad. Kao da će biti kontrolni. Kao, a da li će biti u ponedjeljak ili u četvrtak? Manje je važno. E, mi ćemo da nastavimo posle s ovim našim ludačkim pričama, ali pošto nam je tu jedan naš prijatelj i dragi gost, prvi gost u ovoj sezoni. Znate, kad kod nas neko dođe na televiziju, mi ga onda od Nevene do nas, od nas do Maje, od Maje do Dnevnika. Kad je već tu da ga iskoristimo. Da, ga iskoristimo. Tako da, evo, ti ćeš najaviti, pošto je tvoj kolega. Da, moj dragi kolega i neko sa kim ja nastupam, a to je... I ti ćeš, Srđan, imati prvu najavu. Ti ćeš prvu najavu za gost imati. Čovjek koji malo priča van scene, naginje ka crnom humoru, sjajan mladi komičar koji je došao iz Sarajeva, Branko Krsmanović. Branko, izvolite, Branko. Izvoli. Branko, poštovanje, dobro došao. Jedan od najvisočijih komičara, desi, prijatelju. Ja volim s njim da nastupam, jer onda se vidi koliko sam ja nizak, razumiješ? Da, najveći smijeh i uvijek stanemo jedan pred drugog. Jeste. I onda poslije toga sve ide nizbrdo. To je ta komedija apsurda, da. Da. Branko je poprimio taj izgled, ja ga najavljujem kao D'Artagnana, ali Hallmarkova produkcija, znači, da, jeftinije. Dobro, da. Šta, jel mi bubica? Nije, dobro je sve. Misliš, za razliku od nas, čovjek je visok, ima dugu kosu, bradicu. Vidi, bili smo i mi nekad visoki, mladi i lepi, znaš, Branko je, nije
još 29 godina, nisi još... 28. 28. O, pa nisi napunio. Ne znam što sam ti ispravio. A? Dede, pa dobro, ali hoću ti kažem, život je pred tobom, nadam se. Da. Mada ne izgledaš tako. Ja se nadam, da. Kako si, Branko, dragi prijatelj? Dobro sam, sad sam bio kod Nevene. Dobro. Probudi se da najavim... Nastup, večerašnji nastup i sutrašnji nastup i bit će dobro ako ne otpadnu neke rezervacije poslije moje najave. Misliš da si tako... Da, nisam se spremio, nisam čak ni rekao ni ko nastupa, zaboravio sam ko su kolege, nisam ni pogledao. Divno, sreća, ništa, daj da ovdje sreća tvoja da imaš još jednu emisiju. Da, samo šteta je što u pauzi nisam pogledao i dalje. Znači ti i dalje ne znaš ko nastupa, bravo, Branko. I bez obzira što smo ti mi još 20 minuta dali... Mi te, Branko, ne bi više zadržavali. Hteo sam da te pitam, a šta i gde se dešava, ajde probaćemo polako, okay. Ko za dvojku da odgovaraš. Okay. Ben Akiba. Dobro, Ben Akiba, Beograd, braća Krasmanovića. Piši sve da pišete, Ben Akiba. I šta se tamo dešava, brate? Večeras ima crni humor. Kućeš crnje od ovoga. Da, i onda idemo sutra sa muško-ženskim odnosima. Jeste, tu nastupate ovako, sad ću ja da ti kažem, čitam ovdje. Osim tebe, tu su Ivan Tomić, da. Kolega glumac, zatim Ivana Jović, mlada komičarka iz Niš, Dušan Varničić, iz Novog Sada, Filip Ugrenović, i to je to, muško-ženski odnosi, sreda četvrti, eto vidiš da može. Sreda četvrti. A crni humor koji je večeras, jel tako? Utorak treći, Branko Krsmanović, Filip Ugrenović, Ana Zlatanović, Nikola Silić i Aleksandar Perišić. Yes. Zato nisi zapamtio, dobro. E, karata još uvijek ima. Ja, to je 10 imena. Pa dobro da ti kažem, ali to su ti kolege. Moraš karata da... još uvijek ima, ali brzo će nestati. Viš kako da stari kolega, to lepo sve zapisano, sve mora, na jednom mestu, u jednom fajlu i onda nema problema. Ja sam znao da mogu izvedi telefon u eteru, ja bi to isto uradio malo. Da ti kažem, pa nije ovo, druže moj, polaganje prijemnog iz matematike. Da, znači, možeš da izvadiš telefon, računaljku, šta god. Ne znam, prvi put mi na televiziji ne mogu. Ne. Kako prvi put? Bio si u razgibavanju? Dobro, prvi put, poslije pauze. Prvi put za danas, dobro. Prvi put ove sezone i ti si nama prvi gost ove sezone. Jeste. Tako da veliki pritisak je na mene, da. Veliki pritisak je na tebi. Šta, kako si proveo leto? Bio si u Sarajevu, šta si radio? Samo sam bio u Sarajevu, samo sam bivao u Sarajevu. Postojao si samo? Samo sam postojao u Sarajevu i gledao u zid. Ništa nisam radio, malo sam putovao, bio sam u Zagrebu. Radio sam neke nastupe u Zagrebu. Kako da. Je prošlo to? Odlično. Odlično je bilo u Zagrebu. Ali u Sarajevu je bilo jako dosadno i drago mi što sam se vratio napokon. Zašto, majku mu, tako gledaš na svoj rodni grad? Ne gledam tako na rodni grad, nego nije bilo nastupa, a potrebno su mi nastupi. Dobro, da bio prijatelji, devojke, jesi našao neku osobu suprotnog ili istog pola koja ti prija? Ne, nisam još uvijek, ne. Znači i dalje ništa? Ništa i dalje. Nemoj ni da žuriš, ti si mlad čovjek, polako, brate mili, gde čovjek žuri, tek je počeo. A da veš, Bamare, nisam mislio da potpisuje ništa, razumeš. Malo komunikacije, on zna srpski, samo on će to isto da radi samo sutra, ali to? Pa to ti kažem. Ti si pomenuo neku temu koja je dosta zgodna, imali seksa po firmama. Jeste, da, to sam juče naišao na jednu fantastičnu prepisku na Twitteru, gde jedan jako duhovit čovjek sve vreme kaže: dragi moji prijatelji, da li, evo sad mi treba pomoć. Prvo, evo, došli su po moju suprugu sa seminara, ono autobus Pornhub piše na njemu, došli su sa seminara pa idu zajedno na seminar. Ja sam samo hteo da pitam, da li je istina da na seminarima, kongresima, team buildingsima ima seksa? I mi moramo ovoga jutra to da pomognemo čovjeku. Ja sam sinoć obećao, rekao sam: druže, ako neko zna razgibavanje i njegova publika ima, da ti otkrijemo to. Ja sam mu rekao da ja mislim da toga nema. Na seminarima. Seminari, kongresi, team buildingsi. Ja sam mu rekao da sigurno toga nema i da ne brine, jer ja imam iskustva sa nejebicom. Ne, nego sa odlaskom žene na seminare. Nikad se ništa nije desilo. Tema je, mislim, znači, da ja znam. Prosipali se seme na seminar. Dakle, da li to, vidi, zašto to je važno? Potpuno je drugačija atmosfera. Ja sam nekad radio organizaciju tih stvarčica. Orgija. Oj, Bože, seminar. Kad su team me ovi dobri ljudi istarali, bili iz televizije, ja sam onda pravio team buildinge, kongrese, seminare, razne druge. I onda sam ja bio... Znaš šta, atmosfera je tu malo, onako, ljudi prvo nešto rade, pa se onda malo opuste, pa kad je lep hotel, tu je sauna, pa bazen, pa uveče žurkica, pa pićence, pa koleginice se pripreme, spreme i mi se kao malo... Pa muzika i... I ujutru, pa nismo valjda mi... E sad, da li se to desi? Evo, čovjek sa seminara... Ne, on snima seminare!
snima razvoj, to je team building i bodybuilding. Bravo, bravo, sad, sad, vas trojica Bolja uđite. Bolja si od Hedy Lamar. E, sad ananas, sad ananas. Da, dakle, to je sastavni dio team buildinga, mislim, seksualni odnos i tu ulazi u team building i to je razvijanje odnosa. To je i bodybuilding odnos, i team building. Da. E sad, ajde, vas dvojica ste stand-up komičari, sigurno ste nastupali po tim za firme i to isto bude zanimljivo. Ja sam isto vodio puno programa, dok su neke firme smele da me zovu, mogli biste Srke i mene malo zovete, da vodimo program. I posle toga isto, recimo, novogodišnja žurka, pa rođendan firme. Pa Deda Mraz koji ima samo bradu na pa sebi. Pa direktorov rođendan, znaš, pa Deda Mraz koji ima samo bradu na sebi. Znaš, Deda Mraz, triper. Ali da li to treba gledati baš tako? Pa to je posao. Ja ne bi to, ne bi ja sad, zamislim da zamerim sad ženi. Uši, bila provela se, pa šta? Dobro da ti kažem, par dana na team buildingu, vrati se, crkuće ti po kući. I vidiš, odjednom dođe kući. Jo, ne mogu da sedim. Ne mogu, grlo mi je. Mnogo sam pevala na seminaru. Sigurna duša da je od pevanja. Da se nisi, mislim, prehladila, da nisi spavala otkrivena. Da, da. Znaš onda, ljudi se oznoje, izađu napolju da puše. Da, da, to je Zlatibor, Kopaonik. To obično je to neka planina. Onda dešava se, mislim, znam, u tim, kažem ti, u tim hotelima imaš saune, onda svi odu kao malo, jao saunica, jao bazenčić, jao ono, pa kako bi ti rekao, ljudi reaguju. Voda hoće od te toplote da se prošire krvni sudovi, to misliš. E, ali, ako ti veruješ u svoju ženu, 100%, pa nema šta da brineš. Ja, vidi, ako je to državna firma, to je pola rodbina, znaš, tako da tu si... Nema državne firme, pa ja nikad nisam, ja si ne družim s ovima koji rade za državu, ja nikad nisam, ja sve radim u privatnom sektoru. Da ti kažem, dešavalo se to, ti kažeš jeste radili, ja radim evo, zovu za firme i onda kad mi kažu, a jeste vi raspoloženi malo, znaš, kao nešto veselije, ja kažem tu imamo mlado kolegu Branka i ja onda rado povedem njega, znaš. Odlično. I onda on te mlade žene zabave i prosto lepo reaguje, moram priznati, evo, imali smo skoro neki nastup. U Akibi, ovo veče kad je bilo posljednji ovaj nastup. Novi tekst, jel? Ma da li je novi, moguće da je novi tekst bio. Ja gledam, nema Branka, čujem neke žene posle nastupa, ki, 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 ki. Eno ga, on tamo seo s njih četiri. Razumem. On u garderobi potpisuje autograme. To ti kažem, to je onaj konj veseli, znaš. U priči i živa istina, Branko, evo na televiziji se ništa... Nemoj me razotkrivati. A? Nemoj me razotkrivati. Pa dobro da ti kažem, lepo zvuči sa 4-5 mladih žena. E sad, zašto sam ja, dragi moji drugari i gledaoci, došao do tog pitanja između ostalog, jer sam sinoć, na primjer, video i ovakav jedan tweet. Dajte da vidimo našu čuvenu narodnu poslanicu, Stašu, koja... Seminar. Seminar. Ali Srđo kaže, u Kini sam uspešno položila, umri Marko Stepanoviću, umri. Položila seminar za srpske parlamentarce. Poseban fokus je bio na energetici, ekonomiji i infrastrukturi. Dajem 110% sebe u poslu. Sigurno. I velika je privilegija biti među najboljima. I tu sad naša i kineska zastava. Bravo, bra, nema. Dakle, nema položila seminar. Položila Hvala, seminar. Sklonite je. Seminar polaže? Odlično pitanje, moj prijatelju. Studiram Božnju, se... znaš, to je to. Seminar se pohađa. Studiram za B kategoriju. Znaš. Ispit se polaže. To, možda... Seminar se pohađa. To se dešava, pohađa. Kaže, oborio me profesor pa nisam pala. E sad, seminar. Da. Naprimer, sad ja da sam mogao da odem na seminar kinesko-srpski. Ovo što bi se ja opustio na seminaru. Kao Gulliver u Gulliverovim putovanjima. I sad, da li mi je onda za zameriti? Sigurno. Ako u toj seminarsko-kongresnoj vari... Tri ona, kako znam, sake onaj, raki... Ne, to je japanska. Ne, ja to, ne, ja nosim Piju svoj, nešto tako. I kinezi. Da, ja to Branko, šta piju kinezi? Kinezi, nemam pojma šta piju, uzao smo majka. Sake. Pa, sake je japanski. Znam da je japanski, će on rakiju, znam čovek. Ti nisi oženjen, rekao si... Ne. Devojku nemaš, bravo. A ti si oženjen, ide li Marija na seminar? Ne ide, brat. Ne ide. Nema Dobre. To. Kakvi crni seminar. Ajde, ja sam to odavno ukinuo. Ajde. Jedva ja na gostovanje da mogu da odem. Šta ti je, bre, kakvi seminar? Seminari, kongresi, dakle, tu ćemo sad da uključimo i naše ljude i evo, reaguju već. Vidim već se neki smeju što pohađaju, što polažu seminare, što kaže premudra Saša. Dobro jutro, hoćete li dati reč gostu? Nado, mi mu dajemo, on je vraća. Neka polako. Reci polako, goste Nado, nešto. Polako, Nado.
Biće. Jel, ne žuri čovjek. Kažu kod Nevene, mislili su da je gluvonem. Jel? Ja ću ubacivati. Skratili su zbog njega emisiju. Ka... Šta nas, gde radiš čoveče? Ovako gleda. I šta ti kažeš, kralj Čačka, neće ništa priča o emisiji. Gde ih samo nalaziš? Stavljali mu ogledalce da vide da li magli, jel živ uopšte, znaš. Da li iznosi Srki? Prerano, nisam Srki je i prijatelji i kolege, gosti kad dolaze, obično ili ne zatvaraju, pa svi pričamo, pa je kako ili ne otvaraju, ili upadljivo ću. A znaš šta je problem? Ja sad gledao vas dok ste pričali ovaj uvod. Da. I sve vreme gledam i razmišljam, ja o meni nemam pojma o čemu pričaju uopšte. Ovo će biti problem. Ali onda ste promijenili temu kad sam izašao. I dalje. Ti si jedini čovjek kome bi prilagao da se zamonaši. Pa nećemo tebe da uvlačimo u ove naše ludačke političke priče, ne. A i nama je malo. Gledaj sad, a gdje je Dodik ba? Šta ćemo Dodik s njim? I vidiš on. Ne znam, kako sam otišao odatle. Pa i on je otišao odatle, tako da i on ti ovdje Dodik, sad komši. Dodik, Bože. Kaže, ovaj, Mare bildovao seminare. Ne, ja sam organizovao. No da, Mare ti je ono kupler majstor. Ja sam kupler majstor. Jedan hok štapler. Znači, koliko je tih razgovora ima? Kako? Naravno, imaju i diplome, plavuša, crnka, šta god želite. Kinezi piju pivo Walter. Bravo, jeste. Walter pivo. Jedino gde oženjen čovjek može da ima seks je firma i seminari. A, evo ih prepoznaju se. Ovi neki što rade po državnim firmama isto kao familija, sve smo familija. Pa to ja ne znam, vi što radite u državnoj firmi, to jest, vi ste malo ko sekta. ja to ne znam, kod nas nije, kod nas to... U privatnom sektoru je drugačije. E, kad smo kod toga, evo i mi 8. decembra imamo ovaj rođendan firme. Tako? Pa da, pa smo pozvani da idemo na put, sećaš se? A, jeste, jeste. Eto. Ali eto. Mi smo, ja imaćemo sam veran svoje ženi, rekao ne smije. Imaćemo idem. Proslavu firme. Ja ne idem. Srki ne neće da, a ne ja moram da odem. Ne, ja znam, ti ako da podržim kolege. Tu... Čekaj, tu ćemo da se skupimo svi mi Šolakovci sa svih strana. Tako je. Mnogo će bude veselo. Doći će Jamampur ili ona je Šolakov. Jeste, doći Jamampur. Pampur Vučićev će doći. Doće mnoge... I da se malo vidimo. Sad, šta će biti program? E, pa ne znam. Ne, ja neću da vodim program. Hoću samo da organizujem seminar. Ja znam šta bi ti hteo. Ti bi ja hteo. Mogu Šolaku da se ponudim da ja organizujem žurku, jer to onda... Ti bi mogao catering da radiš. Ja da. Biće već imaš. Sve znači, imam. Biće imamo i klopu. Oj, pa ja to sad brzo sve obezbedim, bre. Nema šta. Kad smo već kod gosta, jo, tu si. Jesi radio neke te korporativne nastupe? Uglavnom su za nas to stresni nastupi, manje više, jer tu nisu došli ljudi da slušaju nas, nego imaju neke druge namere, jel, da se provedu. Mm. Ja sam jednom otvarao za Omera kolegu iz Mostara i bilo je užasno i poslije toga izbjegavam korporativne nastupe. To su pretežno ljudi koji su tu došli da networkaju, nisu došli mene da slušaju i nije moj stil, ne odgovara ni malo tom okruženju. Da. Nastupao sam na izložbi ono jednoj koju si mi ti uručio. Da, uvalio, to si hteo da kažeš? Ne, bilo je, drago mi je što si uvalio, ali nastupao sam pred 8 zaposlenika te galerije, pred 2 starice koje su se sklonile s kiše taj dan i jedan gospodin koji tu često dolazi na kafu. Pa je došao i to večer. Da. I par ih je bilo sa djecom tu, tako da. Uf. Ja bih samo hteo da kažem direktorima korporacija, za razliku od mojih drugara stand-up komičara, ja obožavam da radim za bogate korporacije. Vi možete da pričate slobodno dok ja vodim program, nikakih problema nema, samo da ja to vama fakturišem. Znaš šta je problem? Vidi, mi smo imali taj stav dugo i evo sad radim isto za jednu veliku korporaciju, taj nastup, njihov privatni. Znači seminar. Oni seminarišu, mada mi je rekao da je većinom muška ekipa, tako da ne znam sad. Ne osuđujem, samo vi udrite. Kad ja odem, jel? Samo da ja to vidim. Ne moram da gledam, okrenut ću ja glavu, nije problem, samo ne čačkajte mene. Elen, nije, šalim se, velika korporacija i sad uvek je taj moment, ja bih voleo da me slušaju, znaš, i da njima bude lepo. Ja ću svakako naplatiti. Znaš, i odraditi svoje. Ako me ne slušaju, i skratiti i naplatiti. Jeste. Ali bi lepo bilo da i njima bude lepo, jer onda je ta razmena energije važna, jer onda ideš kući nekako ispunjena, ne kao koja sam ja drolja. Šta sam ovo uradio? Pa, znaš, osjećaš se malo... Onako, kad je loš nastup, ne znam, evo, imali smo skoro večer novog teksta, ti nisi bio zadovoljan, iako ti je bio, to sam prvi put video, nešto, ja moram to da ispričam, izašao je Branko, na kraju večer novog teksta, Olman, ja, Ugrenović je vodi, Tomić, Ivan, yes. super večer, izlazi Branko, prva fora, nova, fenomenalna priča, odlično ide,
publika dolazi do stadijuma da vrišti od smeha. I on kreće da... Smirite se, stanite, nemojte se smijati. Zašto me imitiraš kao Vučića? Nije Vučić priča, nemojte da se smijete. Nemojte se smijati, stanite. Ja hoću da probam tekst. I na kraju on utišao taj smeh i publika je bila, okej, mi ne smemo da se smijemo. Ništa sad kao... Da, to je ono, podsjetilo me na ovog Man on the Moon, kako se zove, bože, komičar. Andy Kaufman. Iako znam da nisi u tom džiru, ali imaš te momente, znaš, živi nastup. Prosto je ono, svašta može da se desi, svašta može da ti kvrcne u glavi. On je hteo da zapravo proba nov tekst, njegova namera je bila jasna. Ali razularena masa. Zapravo jeste bila malo pojačana publika, nego inače, ali dobro, ja nekako nikad ne bih ljudima koji se smeju branio da to rade. Pretrivals, bilo je jako čudno. Jesu, nema veze. Kaže Maca, hej momci mladi, opasni ste, hvala za ovo mladi. Ma sve znate, ma gde nema seksa na seminarima, ja svedok, opa, čoveče, ne možeš da uđeš u sobu da spavaš dok ne prođe, mislim seminar, pozdrav, najbolji ste, Maca. Opa, ovo neko, Maca diskrecija ili? Maca, be. On je svedok seksa na seminarima, on nikad ne učestvuje, on sedi u čošku i gleda, jel? Da, tako, ne možeš da uđe u sobu, vidiš, možda ga to loži, nikad ne znaš. Ja, moguće. Žali se da ne možeš da uđe u sobu. Imaš neke snimke, Maca. Mona Lisa i Metohija ti piše, Branko, okay. Može spisak. Spisak? Da, pretpostavljam. Obrazložimo li to? Za koje veče? Veče crnog humora, znači, pretpostavljam spisak da dođe... Sad ćemo pogledat na telefon, sad ćemo vidjeti na telefon. Pa evo, vidjeli smo, znači, samo daj Mona Lisa, kad bi došla, trećeg ili četvrtog? Kaže, ovi sa CNN-a su Šolakovi, pa normalno, ali vidjeli ste nekako, nema sinoć, nemoj da me prekidaš, Amanpur, slušaj šta ti pričam, on nema kad je došao, toga. On je verovatno posle Marića bio ono predogledalo malo kudio i ne rekao, da. Što je nisam rekao. Šta ko je rekao, ja sam rekao. Da. Goran kaže, daj malo gostu, recite da manje priča, ubi ga priča, morao sam dijete u drugu sobu odvez zbog njega. Dobro. Jesi, tako opšto djelujem, da. Jel moguće da je nemačka štampa prepoznala Vučića kao destabilizatora regiona kad se iz aviona vidi da je Radojičić tu nešto petljao? Juče su ljudi lepo primetili, kaže sad Nemci tovare Vučića. Pa čekaj brija, vi ste ga podržavali tolike godine, stabilokratija bila. Sad vi nama pričate da on ne valja, pa vi ga gurate pa tolike godine. Pa vi ste nam ga uvalili. Jeste, odnosno ona bakica. Naš dragi Mihajlo iz Osla kaže, ma nema bahanalija po seminarima. Jednom sam bio u Čigoti na Zlatiboru sa apotekarskom ustanovom Beograd i nekom mojom tadašnjom aždajom. Vratio sam se kući bez gaća i čarapa. To je seminar, bato. Goj bos, sa ranama, ono, opekotine trećeg stepena. Jovica te zeza, Branko, kaže, ali je zakucao ovaj Branko, treba da ode na neki seminar. Mogu bi. Što kažu, probaj seks, dopašće ti se. E sad, Srđo, aj taman da nadovežemo i ovu drugu stvar koju sam ja pripremio. I može da se... Evo, tovari nas i Dino, najbolji gost ikad, ha, ha, ha. Branko dođe kod scenografija nekad. Samo tiše, zaspoje gost. Samo da vidim... Da, evo ga. Čovek antireklama. Ko će da rasproda nastup? Da, došlo je, bilo je već prodato, međutim sad su i ovi vratili kartu. Sad su krenuli da se otkazuju rezervacije. Sad je krenulo. Da vidimo ovoga jutra uz seminarsko-kongresne varijante, možemo li da damo i neki predlog kako da ubacimo i neku staru foru za muvanje, za osvajanje, za... Pa to treba pitati nekog starog osvajača, nekog čoveka od iskustva. Ja sam jednog takvog našao i dajte da vidimo šta sam pronašao na Twitteru. Kaže žena, dama sa tavana, hitno savjet kako da se razbudim, a ne pijem ni kafu, ni guarane. Ispod Đorđe Vukadinović kaže, hladna kokiška. Čekaj, Đorđe Vukadinović. Đorđe Vukadinović. Čekaj. Profesore. Opa, hladna kokiška. I ti onako znaš, amampurski da ga, a? Konzervica, a? Ali kokiška, sokiška, stara, pa ne zove mene za džabe, Đole Haubica. Jeli šmele, stari Gracijani? Hoćemo na klaker i kabezu. Eto! Ovoga jutra, uz seminarske varijante, da znamo sljedeći put kako ga sponašamo na seminaru, dajte stare fore za muvanje. A možete i vi mlađi da nam kažete kako to sad izgleda, čekamare, stariji čovjek, pa te stvari ne znam. Ali kokiška, pa to nisam čuo 40 godina, kokiška! E, da se uključim ovdje. Ajde, druže, vidimo, Branko, progovorio! E,
jedno pitanje. Djoka ga inspirisao, dobro je. Šta je kokiška? Pitaš. Odlično pitanje. Ja, ja. Nije Djoka. Za gledalce koji ne znaju šta je kao nija. Po Bogu, pa Coca-Cola, majko. Coca-Cola. Coca-Cola, kokiška. U žargonu, pa da. To, to kao cool beogradski ne, slojeno. Ne, starobodno, to je starobodno. Iz vremena ljubavi mode. Bravo, tako. Znaš, kokiška, to je. Šta je ljubavi mode? Dobre, Branko, pa ti kao da si jutros uvezen iz Kine, čovjek. Ne, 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 dobro, dobra reakcija. E, vi ste insistirali da se uključi. Ne, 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 ovo je sad, vidi, dobra reakcija, sad ću kao dijete, zašto ovo, zašto ono. Mlad čovjek, moramo to da uzmemo. Još zato njemu, da naravno da pitam, pa i svi će mladije pitaju šta znači Djoki kokiška. Ta, i ko je Djoka? I ko je Djoka? A dobro, ne gledaju vas mladi ljudi, mislim. I, nemoj da grešiš mislite. Dušu. A, pa no. Gledaju nas mladi, lepi, malo, gledaju i stari. Da, da. Znaš, mi sad prosto i mi se obnavljamo. Mi smo sad svačije godište. Mi smo svačije godište. Catch all ili ti daj šta da. Catch all! Krenimo redom. Film Ljubav i moda je tada moderan film iz 50 i neke godine. Odakle je ostala čuvena pesma, nisi gledao sigurno, nisi ni rodio, nisi bio ni u planu. Pa dobro, gledam stvar koju stojimo obrađenje. Počinje film Beba Lončar, tada mlada, lepa glumica, vozi Vespu po Beogradu, čuvena scena. Yeah. To je film, ajde da kažemo, neka preteča tinejdžerskih filmova sa danas pokojnim Đuzom Stojiljkovićem, yes. Nikolom Simićem i tako dalje. Iz tog filma je ostala čuvena pesma Devojko mala. Pesma moga grada. Ja znam tu pjesmu. Tako je, pevo je Đuza. Ovaj, i od tada je to sinonim za neke, jel, tako ta urbana beogradska priča 50-ih godina i negde smo se mi našalili da je naš dragi Đorđe Vukadinović čovek tog starog kova i umesto Coca-Cola hladna kokiška. Hladna kokiška, ali hladna kokiška. Nadam se da sam uspio. Program će danas da bude, vi mene objašnjavate vaše šale, interne stvari. Kaži sad, nemoj da brineš, još si minut i po tu i odnosno mi gotovo je, druže moj. Reklame i razilazimo se. Da. Ako imaš još nešto, sad je prilika. Opet neko mlad ko greši, kaže, kokiška, kokain. Nije, ne, Marko, da ne prijatelj. Vidiš, to mladi, e vidiš, za mlade je kokiška, ja nikad ne bih rekao za kokiška, kokain, jel? A mladi će prvo to da pomisle, otkud oni znaju Coca-Cola, sad je zero, sad je zero, nije više kokiška. Kaže, Nikola ti kaže, predlog za gosta da počne da se bavi računovodstvo. A, Nikola, imbecil. Je li Branko gostao kod Pampura? Ko je Pampur? U, tovarete, brate. Nema veze. Da. To. A šta ćeš, naši su ljudi surovi, moj prijatelju. Jedna je sa seminara donela stomak, svi u familiji su bili srećni. A ne zna se ko je otac. Što reče jedna koleginica kad su je pitali ko je otac, kaže, pa to kod da sam se najela pasulja pa me pitaš od kog sam zrna prdnula. Jeste, baš. Kaže, šta se desi na seminaru? Ostaje na seminaru. Osim u slučaju ove koje je donela poroda. Tako je, poroda. Jer hotelski zidovi ne govore ništa, bato. Ali čuju, tanki su, znaš. Ali su čuju tanki. Čuju kolege, snime. Dobro. Kao i maca što je poslao, jel? Jeste. Ne radite mi ovo, u nedelju sam došla sa seminara, muž vas obično gleda na rewind uz ručak. E, moj prijatelj. E, pa, sad počemo, prijateljice. Sad počemo njega, e, moj druže, žena ti bila na seminaru. Zanimljamo, počneš najstrašnije da ova mračiš. Ko je ovaj mladi čovjek? Mi stariji ga ne prepoznajemo, kaže Olga. To je Olga, Branko. Dođi večeras na crni humor ili na muško-ženske odnose sutra. Pa gde, Branko, gde? U Benakibi. Bravo, to je u Beogradu, u braće Krasmanovića, dole ispod Brankovog mosta. Mm-hmm. To nije most nazvan po tebi, Branko. Večeras je večer crnog humora, da. A sutra su muško-ženske odnose. Sutra muško-ženske odnose, tako. Kaže, gost ćuti, ali je zato lep. Baš te briga, žene te hvale, druže moj. To je najvažnije. Ode ti na seminar, Burazir. Amer kaže, gost priča koliko je kamerman. Nije tačno, oni mnogo više pričaju. Mnogo više. Dobro, ajmo dalje. Insistiram da ovaj lik dođe ponovo. Ne znam kako se zove. Slobodane, zove se Branko Krasmanović. I doći će, siguran sam, ponovo. Sad uči srpski. Možda, možda. Dobro. Ja sam od gosta mislila da ste stavili novu lutku na krevet. Ali odmah što nam je lepa ćemo na reklame. Gost na naduvavanje. Da, seksualna lutka. To, pa kakva druga postoji. Ajmo ovde onda da napravimo pauzu. Vreme je za marketing, kažu nam iz režije. Jes, hvala. Ajde, stvarno sad bez zezanja još jednom da ponovimo, čovjek večeras nastupa i da podsjetimo još jednom našu publiku da večeras dođe u Benakibu, jel tako? Jeste, Branko, reci Benakiba. Crni humor večeras,
sutra muško-ženski odnosi. Ivan Tomić. Muško-ženski odnosi Ivan Tomić, Ivana Jović, Dušan Varničić, Filip Ugrenović i tvoja malenkost, a večeras crni humor vas... Petoro, Ana Zlatanović, Nikola Silić, Aleksandar Perišić. I požurite dok se nije rasprodalo. Ajmo, da sumnja posle tvojeg gostovanja. Ne, biće. Još imao dva gostovanja, druže. Biće ljudi koji su me prije gledali, pa će zna da je dobro. Da. A inače, Branko je stvarno sjajan komičar i njegov crni humor obožavam. Nemoj to raditi. Ne, gotovo je sad, ne vredi sad da popravim. Šajmo na pauzu, gotovo je. Mentalno razgibavanje u epizodi Hladna kokiška na seminaru. Gledamo da li ima nekakvih događanja na tim seminarima koji su muško-ženski odnosi, što reče Branko, jel? A, da, jel reče, jel? Reko, toliko je reko. Dobro, da. Ovaj, da ti kažem, to su te fore seminarske, znaš, hoćemo do mene, do sobe, da ti pokažem, nemam, bolji je Wi-Fi da ti pustimo. Evo, pišu već i ovi gledalci koji su naše godina, verovatno i stariji, još stariji od nas, ajmo kod mene da slušamo ploče. To zami da kažeš, da, da, beži bre, deda. Zami sad da klinci jedni i drugi kažu, ajmo kod mene YouTube da malo pustimo, ono, vidimo malo, a? To je verovatno, neke TikTokeri. Gledamo Netflix i te stvari. A, da. Imam, dao mi komšija šifru. Da, zamisli kako bi mi bili smiješni ono, sa tim sa foricama. Pločama. Sa pločama. To je toliko retro, razumeš? Fali ti onaj gramofon koji iz maratonaca, što se okreće. Prvo. To. Ali i da se čuje igla na vinilu. E, kad je to bilo, znaš, bit će nas šestoro, ti i ja i Beatles. Da, bravo, bit će nas šestoro, ti i ja i Beatles. Znaš, to su bile Maco, forice. Maco, ja se tebi sviđam, a ti meni. To je iz perioda. Oćemo na kokišku. Oćemo ali na... Ali ladna. Znaš kakva je ladna, tu, kozmiče. Vidiš kako... Đoka Vukadinović starim formatima. Da, trebaju nam vaši ti saveti kako na seminaru baciti ovakvu jednu foru kao hladna kokiška. Kaže, Ivana se ispravlja, pravilno se kaže seminar. Seminar, dobro, seminar. Dobro, da. Dobro jutro, momcovi. Veselin, kaže, sa seminara sam doneo triper. Veseline, ne znam šta je ovo. Tri pera je doneo. Tri pera? Da. E, moj druže, pa šta si ti radio na seminaru? Pa kakve ste koleginice, čoveče Boži? Kaže, imam želju da osnujem osvetničku stranku Srbije. Nemam program, samo spisak. Ne radite mi ovu nedelju, sam došla sa... Aha, znam, nema ručka danas, kaže Gabriela koja je došla sa seminara. E, moja Gabriela, ne da neće biti ručka danas, nego kad muž sad bude gledao razgibavanje i pitao se šta ste radili na seminaru ima u nedelju... Ima poštenih žena na tim seminarima. Ne, kažem ja, ne. A, sve je to pošteno. Ja zato to srđio i pokušavam iz drugog ugla da gledam. Jer ipak je seminar, tu se malo oprašta. Pazi sad, statistika kaže da muškarci češće varaju. Jeste. Maš. Pa jeste, žene su u tom smislu... Tako da, bolje da ti kao neko ko je organizovao seminare, jel? Znači, nisi ni ti naivan, Marija. E, onaj koji organizujem samo gleda. Ha, dobro, vidi, i tu ne mora da znači da će uvek sve biti, znaš, kao seminar, pa team building, pa se zbližiš. Evo, recimo, išli su na team buildinge ovi predsednici balkanskih zemalja. Očekivo bi tu se grlili, ljubili, cirkali vino, sećaš se. Jest. I evo, juče izađe naš prijatelj, odnosno predsednikov prijatelj Edi Rama, i ne tako dobar prijatelj Plenković. I ucrniše ga, te uvedite sankcije Srbiji. Zašto komšije majku mu sankcije nama da uvode? Inače, sankcije nam protiv nas sankcije traže i baltičke zemlje, i zemlje Beneluksa, i širi se to. I eto, tu pa smo baš opet. Lepo. Opet smo tu. Ovi da... naši iz Luksemburga, pa jel? Pa to je, da ti kažem, posledica Srđo politike hrabrog, slobodoumnog, malog Srbina. Jel to onaj miris što se osjeća? E, taj prijatelju koji se polako iz mirisa pretvara u jedan ozbiljan paljevina, smrad. Gori paljevina. Vinča. Ode vinča u vazduh. Ajmo dalje. Ubili ste gosta, sad ga kamermani umotavaju u tepih. Kažu naši kamermani da odličan je, kaže da čovjek da bude kamerman. Može da ćuti. Neko nam je rekao, bravo za vas, vi ste jedini doveli Zagorku Dolovac u program. Sve su poštene dok ne popiju treće piće, kaže Aleksandar. Jao, Snežo, samo da se nagne preko gramofona kad ga vrti. Jao, dobro, tu smo. Ovo je već iza kokiške. Kokiške, da. Bejbe, ako misliš da ću da trčim za tobom, onda si u gadnoj zabludi. Johnny Racković. Johnny. Čuo si ovo, kaže, sve su poštene dok ne popiju treće piće. Dobro. Ako je razgibavača na četvrtoj. Tako je, zato ja kažem, ne treba tu možda sve to uzimati za ozbiljno.
Što sada zamerite ženi ili mužu, što kaže Srđa, popije se, pojede se, pesma, iza poja se zadene i... To ti kažem, znači, zato se ide na te team buildinge. Ne znam da li da budemo sad na kraj srca pa da svojim bračim partnerima zameramo takve stvari. Pa ne reče, znam. Ja koji sam rasterećen tih obaveza, baš to, to sam teo. Da, ajmo dalje. Kako muškarci više varaju? Valjda treba isti broj, ako ne i više žena. Alex? Pa zavisi iz, koje, iz kojih cipela to posmatra. Tako je. Ako ste na štikli, onda nije baš tako. Ali one štikle na ramenice, tako zvane. Zavisi. Idemo kod mene da gledamo filmove dok se ne rastope boje. Kaže Dragoslav, ona baba u dnu autobusa kod Krstića u Koto tamo peva je više zborila nego Branko. Kupti mi džaks pa ćemo prebiti. Rama i Plenkovice nisu mrsili na seminaru pa se sad svete. A sad se mrse od predsjednika našeg. Da. Da, ja mislim da oni to tamo kad dođu na te političke skupove nešto, a Srđo? Ne deluju mi kao da su u seminarskom raspoloženju. Preozbiljni su. Preozbiljni, preozbiljni su. Samo na posao misli. Zamisli sad naših predsjednika posle teških i nikad lakih razgovora gdje objašnjava da bi drugi razumeli. Sad posle toga, pa on je kao isceđena krpa što kaže Tasovac u, u, u Lafusacu. Je, ništa pa pogledajte ne... ovog čovjeka. Pa on je kao isceđena krpa. Nula. Njemu je stalo do seksa kao do lanjskog snega. Taj rad je, ovaj, čini mi se, i fali im neki motor za tu žurku, znači trebalo je da povedu Dačića. Da malo razgali, ne, da, mikrofon, da malo... Je, da peva, da, to sam mislio, da peva Dačić. Da. On to zna. On zna da napravi atmosferu. Štimung. Drugu, uvek su lepe žene oko njega. E, a naravno da kad oni dođu na te političke skupove, oni nemaju seminarsko raspoloženje. A ti u firmi kad si, a onda direktor kaže, evo recimo sad je skoro kod Jacksa bila žurka na Pinku. To je žurka. Baš kad je bilo pucanje u Banjskoj. Oni su se radovali na Pinku. Gdje je Jacks izašao i rekao, povećanje plate svima na Pinku. I onda to... Ume da izgovori, a tezok siri bulbuniselina. I onda to već, aha, platica, ja, onda svi, jej, živeli kolega, živeli koleginice. Koleginice, pa vi baš ono, šta vi radite kod nas, u kom ste sektoru? I to je onda, malo, malo onda Žek spusti. Jeste za kreatina nos. Vi radite u informativi ili... Ja ne radim. Ste montažerka kod nas. Nova. Nova. Treći mjesec, izvolite. Da, izvolite. Evo Joe Pesci u kazinu, znaš kada uvodi do kola da ih pokaže. Jeste. E, bez jedne reči, ko Branko. Šta ćete, to je tako. Kao na, kod nas, na primjer, ja sam svedoka, evo tu su i ljudi koji duže rade i od mene na televiziji, kaže, ovaj, najčešći brakovi i uopšte neke veze na televiziji su između montažera i novinara. Montažerki i novinara, svejedno. Jer oni su jedni na druge usredsređeni svaki dan. Vidi, ja kad gledam ove divne ljude, tu može da bukne ljubav između kamermana i kamermana. Nikad ti ne znaš, Buraz. I buknula je i više buknula puta. Je, da, pa se posvađaju. Pa, pa se pomire, bude... pa sve to. Evo, recimo, jedna mlada devojka, Jelena, gledam sliku, kaže, recimo, jedan od oblika muvanja, hoćeš večeras Netflix and chill. Da blejmo i gledamo Netflix. Dobro, Srđo, da ti kažem, mi treba da budemo moderni. Treba da idemo u skladu sa novim vrednostima. A moraš, tako je. Ne možemo i dalje samo da ladna pratiš... kokiška. Ma kak te? Mislim, ostaćeš suva... Sigurno, suve kokiške ćeš ostati. Suve kokiške. Za tebe samo led. Pa ti vuci praznu slamku, tako jel? Tako je. Stigla poruka, sjajna. Traže feministkinje da se seminari nazivaju ovulari. Dobro. Jutro ste surovi, moram da priznam. Tanja, kaže, i da volim vidi, kad se takvi. Opet je Lesija, rekli ste da ćete da ga sklonite. Evo ne, sad vidim da ga je neko iz scenografije ne. Vratiše čoveka. Ne znaju, nisu bili da. Tu. Ali čekaj, i ova vidi, i ovo nam je, ova 4S, odnosno... To nam isto se iskrivilo. E, vrate ti jedno pokvariti, drugo dobro, vratili su nam Vesketov kamion. Jest. A ovo ću ja da nosim kući, prošli put sam hteo, nećemo. Da. Pa naš prijatelj Lesije nas gleda redovno i nećemo. Da se mi smo ovdje objavili mir. Tako je. Dobro, tako. Nisu znali svi koji rade ovaj... Nema veze, da, dobro, ništa. Hvala Tanja. Pa ne gledaju naši s televizije našu emisiju, šta je vama? Dekorateri, pa... Sklonjeno, evo, rečeno, učinjeno. Jeste, pitaju me, jesu moje žene išle na seminare? Da!
I baš onako su se raspoložene vraćale sa tih seminara i to. Čuvene moje žene, kao da sam ih imao 300. Boban se čudi, kaže, pa Srle, ako muškarci više varaju od žena, sa kim to varaju? Pa nisam rekao da varaju samo sa ženama. Dobro je pitanje. Skroz je dobro pitanje i na mestu. Idu, posećuju javne kuće. S kim varaju, kako šta? Nema na seminaru javna kuća, druže moj. Nema tu. Tu smo svi svoji. Jedni na druge usred sređeni. Sandra kaže, Srđana, jedna ispravka. Netflix and chill znači film i vutra. Dobra kombinacija u svakom slučaju. Kaže Sandra, ja samo prenosim. Jao, gledaj ovo nabacivanje. Iskustvo pre 10 godina. Gospođo, nemojte nikada da nosite naočare. Zašto? Vaše oči su javna opasnost. Da kaže, komplement službenika pošte na periferiji Rima, Italijani su nenadmašni u kreativnosti kad je reč o udvaranju ženama, to je tačno. Oni su doktori za te stvari. Dobro, imaš tih, ono... Imao mi malo krademo od njih to, volimo mi malo to, te žabarske forice, od toga da budemo svi nešto nalickani do tih malo... Da, oni to imaju. Dobro je ovo, gospođo, nema nosite naočare, vaši su oči javna opasnost. Ili recimo, ono, tvoj ćale mora da je vrhunski poslastičar kad je samo sa dva jaja napravio takav slatkiš. Na primer, ne znam. Da. Jel vaša majka vajarka? Da. Kako je izvajala tako jednu figuru? A koleno samo klecne, druže. I ti si već pola posla obavio. Kaže, taman posla, seks na seminarima. Tu su dvokrevetne, trokrevetne sobe, nema privatnosti, ima samo alkohola i muvanja. Ništa od seksa, samo planovi. Bez brige, pošaljite suprugu na seminar. Mislite da je teoretičar, ja? Pa ja ne znam, a kakve, pa dvokrevetna spojiš, francuski ležaj, napraviš s majkom, snađeš se, dvokrevetne, napraviš jebodrom, šta hoćeš? Na seminaru, bedi bre! Evo, i kaže, pala je na tu priču 90-ih godina, bit će nas šestoro, ti, ja i Beatlesi. To, lepi! Ko zna koliko je Vukadinoviću prošlo ta kokeška? Tih forica! Naš predsjednik... Dobio cirozu jetre od kokiške. Naš predsjednik pije pogrešnu kokišku. Da, on je zero. Nije, ne može nularica. Zero. Ne može s tom nularicom ništa. Ma kako je našem predsjedniku nije do tih stvari, bre, čovjek je premoren i pod pritiskom. Svi smo naši, samo jaši, dobro. Kemale, bilo je i takvih tih meetinga. Bilo je tih kongresa, joj, onolik samo jaši, svi su naši. Pazi, u Holandiji je prostitucija legalna, je li tako? Imaju, plaćaju penzijono, zdravstveno i sve ostalo. I zamisli sad, idu kurve na team building. Njima nije do seksa. Nema jok. Šta će? Zbližavaju se međusobno. Ma nije to, vidi, nije tu forica. Ej, sad. Svako možda plati pa da klati. Ali dobra je varijanta to, mislim, kako bi ti rekao, to koleginica tu iz kancelarije ili neka koju vidiš tu u zgradi, pa je malo to zabranjeno voće, pa je malo je izazov burazeru. Da. Znaš? Osim ako tu novati njen muž, pa te ispranija negde iz maka. Ako je krupan muž, onda nemojte. To ti kažem, vidi, štangla s leđa, krupnoća nije bitna. Nema veze, da. Takozvani voždovački kendo motka u leđa. Saznajte pre toga da li joj je muž lud. Ne, bravo. Ćao, jel ti muž lud nije? Jesi udata, nisam. Jesi onda za ladnu kokišku. Tako je, da, tako je, bravo. Oprobanom Đokino metodom. Ej, bre, Đoka, pa nema. Preko trnja do zvezde. Nećemo, kakvog palmu, ne, mi smo ozbiljni ljudi. Evo opet sad Jelena koja kaže, nije znači da... Dakle, ova što je Jelena koja je poslala, hoćeš Netflix and chill, pa kaže, ja sam rekao, imali smo ideju šta je chill, kaže, nije. To znači dođi da počnemo da gledamo film i završimo kao na seminaru. Chill znači seks, a ne vutra. Vidiš, druga gledateljka je potpuno, Jelena, pogrešna. Da si poslala ovu našu gledateljku, ona bi donala rizle. Ne, dobro je, edukujte vi nas, otkud mi znamo, ja sigurno ne. Kažem, gledajući sliku, Jelena je mlađa generacija, što znači dobijamo informacije iz prve ruke. Odlično. Ali tako? Dobro. Mare, molim te, reci Branku, volimo karanfile. To nije lepo. Svako ko ne voli karanfile ne može da dođe na stand-up. Ne treba da živi. Svetlana kaže, za organizatora seminara uzeti jutku. Da, on je malo previše na valenta. Previše na valenta, ne. Pa na seminaru to morate budete džeka, ne možete koleginici i tako te stvari. Nije pošteno.
On jeste, mislim, ali je... On je za poruke da šalje. Onda Volka, Ljubka preko telefona. Ove bogatije IT firme imaju team buildinge i svi imaju jednokrevetne sobe, pa sad vidite. Pa ne znam. Jednokrevetne? IT stručnjaci. Aha. Šta, njemu i kompjuter dovoljeno? Jes, hvala. Ha, razumem. I sve može sam. Njemu se polni organ pretvorio u USB. I samo... Samo udene. Samo mu je bitno da ima Wi-Fi. Da, i bateriju da može malo to da priključi. Tako je. Dobro. Zamrzat će nas IT stručnjaci. Uuu. Jel Dačić vodio one plavuše na seminaru u Ujedinjenim nacijama? Pita Miloš. Nije, njih je vodio predsjednik. Predsjednik je vodio Sandru Božić. Ja ne znam na koju varijantu je bio i Dačić u Ujedinjenim nacijama. Jeste, da, da, da. I išla ovaj Kisić Tupavčević. Sa Dačićem? I sa Vučićem. I ne znam ko je još tamo išao, Suzi Anđele. Toliko su se zbližili da je ona svoj pokret osnovala. Inače, videli ste da se osniva novi pokret. Zoka Mihajlović, sa njom su Šormaz i Stanislava Pak i zove se Uvek za Srbiju. Zoka! Zoka ti uvek za Srbiju. Dobro, ovo je jubilarna 10. stranka. Ovo je sad, ali sad kreće nešto novo. E, sad ozbiljno. Sinoć je Marić nabacio Vučiću kako je nešto mu rekla bivša koleginica sa seminara. Aha. Zoka, pa je onda Vučić rekao, a što sad kad ne sediš više u debeloj fotelji? Sad napadaš svoju zemlju, jel? A znači davo si joj da sedi u debeloj fotelji. Jel na seminaru? Što se seminara tiče, ja volim svoju ženu. Nema se pravdaš odmah na početku. Da, ta je nešto zasro garantno. Ali to ne znači da mrzim ostale žene na svetu. A, bravo. Dragoslave moj. Bitno je koliko ih voliš, Dragoslave. I, ali čim ti meni počneš, ja volim svoju... Da, nisam kriv, majke mi, odmah na poligraf. Da vidimo mi šta kaže. Kakvi, pa žena te pročita. Ja ne znam te muškarce ako znaju da lažu i to kako. Njema, pročita te, bre. Odmah zna. Stefan kaže da mi je znati ko Brnabi nudi kokišku na SNS seminarima. Đorđe Vukadinović. Tak, evo za tebe jedna poruka. Seminari. Mesto gde i vegani vole meso. Dobro. Žile, jesi normalan, kako ovo da pročitamo? Ne, pa da, video sam ovo, ne može. Ima još takvih poruka. Ovo nije ni za kafanu, prijatelju, a ne? Idemo dalje. Vidim, sviđam se i znao sam da će vam se svideti ova tema, malo da odmorimo od teške politike. Kažu, Palma je idealan da organizuje bum-bum žurke, bunga-bunga seminare. Dobro. Kaže, nova fora za muvanje. Hoćemo kod mene na razgibavanje, imam dobru razgibavaču. Verujte mi, uvek upali. Dragi moj Petroviću Aleksandre, hvala ti prijatelju na podršci i na ovako lepim rečima. Evo, recimo, jedan start, hoćeš da te vodim na besplatan Wi-Fi. To je baš negde da ste u nekoj bukojebini. Pa sad i da, tako je. Sad besplatnog Wi-Fi ima gde hoćeš. Ima gde hoćeš. Kuku Lele, aman šta uradi Amanpurka na seminaru od Mare tog predsjednika? Razvaliti stotale i frontale, 100% seminar. Vozrat Carevi kaže na dan. Moj imenjak kaže matematički, to da mi više varamo ne pije vodu. Ako ja prevarim ženu sa tri žene, to je jedna prema tri. Udate normalno, kaže Srđan. E, ali vidi sad, možda, znači, naletimo na jednu radodajku i sad veći broj muškaraca je bio s njom, naprijed. Da. A vidi njega, šta ako ja tri? Da, on je odmah, čekaj, druže, krenuo na tri. I to što gaže, ja uopšte sam previdio tu činjenicu. Ali sam je rekao matematički, hipotetički. To su naši muškarci Srbi. Kad odradiš tri udate, javi nam se... Muškarci u Srbiji, ja burazeru, sinoć tri puta. Šta tri puta? Tri puta, bre. Nemoj da lažeš, bre, spavo si, što ti kažeš, jeste, bio jedan seks, pa ja ustao do WC-a, pa se vratio, pa drugi. Nemoj da lažete, tri žene na ovu skupu. A slušaj, a vidi ovo, kaže Bojana, kod nas u firmi ima dosta seminara, ali je politika firme da ne smeju biti mešovite muško-ženske sobe. Doduše, noć ume svašta da se pomeša. Pa naravno, jel,
Izađe kolega iz sobe, ide da se šeta po kopovniku celu noć. Koleginica dođe da pita da li imate sve papire za seminar. Ubi me glavuđa, da, da. Jel može jedna malo... Ajne Kleine aspirin. Ajne Kleine aspirin, izvolite se. Ma kakav aspirin, koleginica, ima po jednu razgibavaču da tresemo. Sad sam uzao sa Shopstera na popustu. Izvolite, izvolite, tapa po jedna. Malo se to... Da, da, imam kondom, malo ja korišćen. Ne bi ja to, tako je, malo prešao. Ne bi ja to Srđane zamero. Jer seminar je za ime Boga. Mm. I onako nas je malo. Tako znaš, je. Tako da, ajde, osemenjavajte se na tim seminarima. I sad posle samo, znači, kod matičara i da se to... Vidi. Znači, mi sad krenuli smo grešno na misli, odmah smo krenuli neko varanje. Oženje muškarac, udata žena, zašto? Tu su mladi, slobodni ljudi. Ima i toga. Tako, znači... Jeste, ima i toga. U, oni tek ne moraju da brinu, nije o čemu. To ti kažem. Pa, drugo, ja tu vidim... Sjeti se sebe. Pa, to, znam, da ti kažem, ja gledam ove mlade generacije, tu bre sve nešto se snebiva, sve nešto ne zna da li bi, debi, šta bi... E, pa znaš šta? Nesnađeno bre. Ja nekako mi se sad i u poslu i u životu namešta da sve češće imam kontakte sa ljudima mlađim od nas i po 10 godina i po 15. Mare, to je zato što starimo i onda svi su mlađi od nas polako. Ali mogu ti reći da ti mladi ljudi skroz zrelo razmišljaju. Čini mi se da su pametniji nego što smo mi bili u njihovim godinama. Ja se nadam iskreno. A isto tako bih rekao i po našoj deci da su oni... Malo mi tu imamo i taj odnos kao, ede, mladi, nemaju pojma. Mi, znaš kako smo mi bili? U moje vreme. Šta je bilo u tvoje vreme? Ćuti, živeo si 90-ih godina u ratu, sankcijama, gladi, ovo je sad ipak 21. vek, neka tehnologija. Da, nema više gladi, ne prete nam sankcijama, nema pretnji ratom. Skoro sve se promenilo, ali vidiš kako smo napredovali. Da, aj, moda se promenila. Ovaj, moda se promenila. E, zato da ne bismo slučajno išli na seminar pa nudili kod Đoka ladnu kokišku, dajte neki savet. Koga je poslala? Pozdrav, momci. Na svijetu postoje tri vrste ljudi. Prvi su pametni i svjesni da su pametni. Od njih se nešto nauči. Drugi su glupi i svjesni su da su glupi i od njih se nešto nauči. Treći su glupi, a misle da su pametni. Od njih se bježi. Bravo, Mileta, druže, u pravu si. Ta treća ekipa je takozvani glupi i ambiciozni. U ozbiljna kombinacija. Da. Da. Evo, kaže, poslao nam je gledalac. Hrvatska državna tužiteljka se požalila da joj treba punjač, jer mnogo radi. TV voditelj je urnisa u emisiji. Video sam. Da, kaže, nju podhitno na seminar. To dobro. Team building, samo ime kaže. Šta to radiš, kume? Buildujemo, kume, i ti ćeš to da radiš samo sutra. Samo kad se vrati kući. A u ostalom, brate Milin, nemojte da ste na kraj srca. Vratit će vam se posle seminara vaš muž i vaša žena, možda ne baš u istom stanju, ali i opet će biti verni vama, misliš, deci. U drugom stanju. Pa neće to valjda već, toliko se valjda pazi. Ali, hoću ti kažem, sutra opet se vrati svoj kući, u svoj dom, hajde, nemoj da ste na kraj srca. Pa ti promeni bravu prije. Da, ako je nešto. Ako imaš nešto protiv. Da. Evo, pita naš Aca, hoćete li vi na neki seminar 20. u Beč? O, nego. Nego. A ne ta vrsta seminara, mi ćemo da delimo, Mare i ja delimo sobu u ovaj stan. I Petrović Andreja s nama. Dakle, to baš. Bre. Da. Derpe, žurka, nema tu ništa, tu samo posao i dobro, doći ćete vi. Da, hvala svima što se javljate i interesujete za taj naš nastup u Beču i uskoro ćemo vam tačno reći kako da nabavite karte, na kojim prodajnim mestima i sve ostalo vrlo, vrlo brzo, dan, dva. Pripreme su završnom. Slušaj ovo, kaže Marko, ja imam drugara koji organizuje seminare, imam ja ovdje, sedi pored mene, iz prve ruke znam, kaže, to je Sodoma i Gomora, pakao kreće posle odigranog Moravca na zabavi. To sam primetio, znaš kako kreću ti seminari? Namesti se recimo band, prva pesma ide Džiboni, u libar svoj i dugo, i onda svi su kao nešto. Druga je već neki Dino Merli nešto. Treća već kreće neke. Malo po malo ga diže. Već od pete pespe, možda je bio Bajaga neki ono između Džibonija i Jaca Lukasa. Malo, pa još i onda. Ej, otkad sam se rodio. I tu kreće, a daj sve. Tu puštaju kočnice svi. Da. Zato ja kažem, ne treba zamjeriti. Direktorka dođi da ti izdobim. Onda se direktorka malo opusti. To je recimo i dobra prilika, ako niste baš
omiljeni lik direktorkin, eto seminara prilika, jer, na primjer, na poslu, ona ne može da vas vidi tim očima i onda stalo vas nešto, ili direktor, obratno, i stalo nešto niste dobri. E, na seminaru pokažete svoju ljudsku stranu, dok ide, samo priđete i, direktorka, može ladna kokiška, i kreneš odmah malo. Oprobanom Đokinom metodom. Znate, verujte, ja sam jako dobar radnik, niste me dobro ne upoznali. Ne čujem te! Niste, a... Dobio si otkaz. I samo je malo po malo dosipaš razgibavače. A, bravo, bravo. I ovako pokazuješ da kvalitetno pitanje, neće vas boleti glava. Sve više ujutru se direktorka budi, a ti pored nje. Da. Šta je, bro? Dobro jutro, direktorka. Moj najneomiljeniji radnik, a ti? Dobro jutro, direktorka. Šta ćeš ti ovdje? Kako smo spavali? Mi smo direktorka, znate. A, pogledajte smo... snimak, pa nećete vjerati. Ovo ste vi, direktorka. E sad, ako nećete da ovo ode u Viber grupu zaposleni... To se već zove ucena, Mare. U Viber grupu management. Viši je šalon management. Onda, ja se nadam nekom unapređenju. A šta mi ovo... To vam je, direktorka, od rekvizite ste imali noćas. Pa otkud mi to? Sve ja to imam u autu, direktorka, za ove za seminare. Prva pomoć za seminare, koferče. Pa ti si pominjao neku ladnu kokišku. Ja, to je, direktorka. Nisam rekao šta ću stavim u tu ladnu kokišku. Bravo, ajmo dalje. Ostario si i propao kad te više niko ne zove na seminar. Da. Ili ako te zovu, ali ti čuvaš stvari, znaš. Svi se kupaju goli, a ti si na obali. Jest. Kaže, Mare, ne mešaj teme i rasprave iz privatnog života u emisiju. Jao, Novače, pa ne, pa šta hoćete? Hoćete da pričamo o politici više, da poludimo od Vučića i od svega ostalog, kad vidite da je Đoka krenuo na seminar. E, kad smo kod Đoke, Kristina kaže, sve najbolje momci, ja sam fan Đorđa Vukadinovića i, boga mi, nisam iznenađena, vidi se da je vragolast. Đoka vragolast? Đoka, samo ime ti kaže Đoka. Ko bi rekao, bre? A je, kokiškica na Twitteru. Ispod Đoke sto... viri. Sto Đoka viri, sto Đoka. Posle vaših priča, seminari će biti kao peder balovi, da više nema žena. O, jeste, stvarno smo toliko uticajni, možeš misliti. Ba, a i te žene što treba da idu na seminare. A, evo, u razgibavanju su rekli da se na seminarima svašta radi, ja više neću ići. Da, da, ne, nikako. I jest. Ljudi, mnogo se cirka na seminarima, a kad je alkohol umešan, sve ostalo je lako, tačno. Tačno, posle bude jao, pa napili smo se. Pa kaže, a slobodna žena kad je sa oženjenim, ne vara tu ona, nego on. Tako je, tako je. Osim ako ona nije direktorka. Onda ti to kao dođe obaveza, jel? Onda ti to dođe kao dužnost, bravo prijatelju. Seminari su čist kupleraj, kaže Mirko. Ma ne. Znači, vaša žena često posećuje seminare, čim se tako nervirate. Kolega, da li imate onaj lek, kako se zvaše? Da, neću da ga pročitam, dobro. Nećemo to. Suzana kaže, postoje čuvene seminarske toaletne torbice, a uvek spremne na gotovo sadržaj zavisi od nečije kreativnosti. Mm-hmm. Imaš onu seminarsku, mm-hmm. Tu držiš negde ko oružje u kući da ti... Da, to nose možda ono sekretarice na službeni put. Ne. Jer one imaju... Šta misli, nađeš to kao... Na carini. Na carini. Šta vam je ovo? To mi je za seminar nešto, nosimo. I u gospode bože. Dragica kaže, braćo, razvaljujete jutros. Hvala, Gago. Hvala. Ako se ne pohvališ kako si prošao na seminaru, onda ko da nisi ni bio. Kaže, seminari su seminari i njima svaka čast. A što je bilo radnih akcija 80-ih, seminari su mala beba. Ja verujem, bre, da ste vi bili ozbiljni zlikovci u to rock'n'roll vreme i tih 70-ih, 80-ih. Radne akcije? Znam neke koji su išli na... To je najmanje rad. Radilo se, nije. Radilo se. Al se i uživalo. I uživalo. Neka, ja volim, Srđo, to. To kad je sve na jednom mestu, to je super. Znači, i lepo i korisno. Fuad, gledam vas baš odavno, a sad prvi put imam priliku da vas gledam uživo. Bole me đale, pa sam ostao čiku. Sad se više smijem, pa me kaže, zeznuo sam se, sad se još više smijem, pa me više boli. Pozdrav iz Svidn. Pozdrav, Fuade. Pozdrav. Ništa, odmara i lezi malo, i mene muče leđa, ali... Ima li lopova u tvojoj porodici? Ona. Ne. Pa ko je onda ukrao sve zvezde sa neba i stavio tvoje lepe oči? I onda samo dodaš, hoćeš ladnu kokišku.
Gotovo je, nema. I samo... Već dole ispod nje parket se diže. Gotovo, da, da, parket se diže, kolena su klecnula, priča je završena. Možemo na seminar. E, šta kaže? Nećemo Vučića više, nešto ne mogu ga. Daj malo seminare i ove neke stvari ljudske. Filozofsko-naučni aspekt. Žena koja je bila sa tri i više muškarca je drolja, a muškarac koji je bio sa 10 žena je dasa. Yes. Glupa stvar. Elem, bravu koju otvaraju tri i više ključa je loša brava, a ključ koji otvara 10 brava je dobar ključ. Filozofe, veliki pozdrav za razgibavanje vas dvojicu. Hvala, on Dragane. On ima kalauz, jel? A ti imaš, druže, kalauz koji otvara sve brave. Po razeru, pajser nema šta ne otvara. Nema. Ali kalauz, ali da ti kažem, i kalauz kad je mali i tehničar... E, u rukama Vuka Mandušića, da, da. Svaka puška, moj prijatelju. A tek sportske igre, Bože me sačuvaj. E, jeste, to dešavalo se, pa znaš, na olimpijskim igrama da je bilo... gde su bile olimpijske igre pre par godina, pa je to bilo ova s ovim atletičari, s ovim, to je petoboj bio noću. Dobro, u ovom našem... Sportisti, to je snaga. Jeste, u ovom našem svijetu je to malo drugačije. Među glumcima toga nema. Čega bre nema među glumcima? Pa seminara. A seminara? Nema, ima snimanja. Ima gostovanja. Mare. Se foliramo. Pa ne, pa znam, Srđo. Bilo, tu je za hašku optužnicu pa bilo. Tu je, pa tu su kongres, seminar. Znači, tu ne znaš šta je luđe bilo. I sednica u isto vreme. Filmski festival u Nišu, na primjer, Bože me oprosti. Znaš, kad sam... Jao što sam voleo taj festival, mislim dok sam nešto snimao pa išao. Jeste, i jedne godine sam, bio sam na festivalu i video sam to, Sodoma i Gomora, pijane kolege upadaju u fontanu, ali... Par godina kasnije sam sa stand-upom bio u Nišu i to je bilo u sklopu Nišville Jazz Festivala i dodelili su mi neke dve, tri mlade organizatorke. Ja kažem hvala, deco, ne morate ništa oko mene da se trudite. Rekao, bio sam, znam ja Niš, bio sam ovde, pa mi radimo i filmski festival. A, rekao, bio sam tu, kolege, glumci, kažu, devojke. Jao, mi baš ne volimo taj festival, vi glumci nekad umete da se ponašate, Bože me oprosti, ko stoka. Ništa, hvala. Sve u redu. Ja sam pio vodu, rekao, nisam od tih. Niš je jako lep grad, ja ga jako volim. Propati od strane glumaca nas. Da, ali ja sam često išao u Niš. Svaki put kad sam išao, lepo sam se provodio. Hotel Ambasador pamti razne momente. Jako lepo. Tako da, inače, u ovim danima tražimo neke dobre kafane u Nišu koje bi htjele da naše proizvode promovišu, pa nam se javite. Tako da, jeste, Srđane, i često mi se dešavalo u Niš kad odem da na nekom seminaru zaglavim. Da, nekom na koji nisi bio pozvan, nisi planirao da dođeš na taj seminar. Ali eto, te fine devojke iz Niša su to dobro organizovale uvek. Naravno, jasno ti je da smo mnogima i život zagorčali, kaže naš prijatelj. Što nam je bio cilj. Kaže, vama svaka čast, ali mene streljaju pogledom. U četvrtak treba da idem na seminar, mislim da ću ipak odustati. Ništa. Sedi tu, desi. Ako niste imali neke planove, nema razloga da odustajete. Ali ako ste planirali na seminaru hladnu kokišku, onda, ne znam, razmislite. Evo, Mića kaže, da li radničke sportske igre spadaju u seminarski rad? Naravno da spadaju. Evo, još jedan Hedviga rad. Moraš malo nešto da mi preciznije. Daj bre, Mare, koji vam je? Friedrich. Pa, dobro. Malo pojašnjenja, nemojte da čitamo misli, Srđa i ja. Dobro. Zamislite, Vozić na seminaru uz moji su drugovi. Šta ima da zamišljam, ja sam učestvovao. Ja ću da budem lokomotiva. Samo da nije ta, ko učava inspektore. Da, da. Vazelin inspektore. Va, i najbolji ja taj koristim. Dobro, Srđane, da ti kažem. Ko kaže da na kongresu moraju da budu samo muško-ženski ti odnosi? Ja i ti i ja smo vala sebični, upali smo samo žene, pa muškarci, žene i muškarci. Zapostavili smo ove... Tako je, brate, i treba, bilo zasedanje u jajcu. Sve u redu. Otkud vi znate? Da, da. Šta sad, jel ovi drugari, homoseksualci ne idu na kongres. E, a znaš šta još ima? Znaš koja je kategorija? To smo potpuno znači iz korporativnog sveta. Čovjek ima porodicu, žena, deca, sve to u redu i ima dečkića. I to ništa nije, to je, nije čak ni tajna.
Ako su se oni dogovorili, žena, deca... Sve... To sve rad. A on voli i jedno i drugo i... Možda ide na dva letovanja. Svaka mu čast. S porodicom i sa škomde. Ti ljudi su mi uvek bili najinteresantniji. I na struju, na baterije ili? Da. Muško i žensko sve. I mlado i staro i uopšte nisu izbirljivi. Predrasude, nema glupe, voli ovo, voli dupe, sve. Znaš, ja sam tu dosta težak. Znaš, ne može žena ako nije plava, ne može ovo, bare, sad bi ti, ono... Pa zato tako u ovom životu seminarskom i prolazim. Tebi 3D štampač ti treba, da. Kloniranje neko, nemoj da, sad. Da, ja sve to. I da plava i da ne pohađa seminare. I da nije iz SNS-a i... Jest. Tu si već odstranio pola Srbije. I da nije iz Loznice. Uopšte, iz tog kraja tamo. Ne znam šta mi je Srđan. Mare, ne znam. Pre neki dan to da ajde, kineskinja ja neću, ajde, tajlanđanka, ništa. Ajde, crnkinja ja opet ništa. Pa šta bi ti sad, ti mora da je odavde, da je... Sve mora to. Hoćeš i srpkinja i da niste rod i ne znam, pa misli. Stvarno preterujem. Pa kažem ti, zato tako i prolazim. Eurovizija je najveći seminar. Idemo na druge reklame, ajde brzo da ih obavimo jer je poruka sjajnih, inspirisani ste ovoga jutra kao i mi, pa da obavimo taj deo sa marketingom i da nastavimo sa vašim fantastičnim porukama. Još nekoliko minuta, čitamo vaše poruke na temu hladna kokiška na seminaru. Kaže, evo, izvini, odmah, pošto ima predivnik, Dragana kaže, zbog vas će nam svima uvesti webinare. Da. I treba, sediš u kući, pa se ti... E, ali to onda će da potpuno žar nestane sa tih okupljanja onda. Mare, mora li da bude prirodna plavuša ili može ofarbana? To već ne pravim pitanje. Samo da je plavo. Samo da je plavo. Ana kaže, ali seminari Herbalife-a, tu samo zdravo nema kokiške. Jesi za Aloja Šekić kod mene u sobi? Jao, bravo. Imam dobru mutilicu. Jao, bravo. Aj ti jedan C vitamin stavimo ono da popijemo dok malo porazmislimo. Kaže, prvi problem, žena vas gleda. Drugi problem, tema. Treći problem... Ide u Veneciju 3 dana na seminar. Bitno da nije neko romantično mesto. Jo. Vidi, druže, nemoj da brinješ u Veneciji. Nema šanse da joj se bilo šta ma desi. Ma kakvi, ma to možda je samo kolega da je pozove na gondolu u sobi. Ejdi dođi bre. Da ti, ima mi kokišku. Hladno. Cigara pre, ne kako, kokiška pre i cigara i posle. I cigara znači. Posle. Ne brini, druže, pusti ženu i ne sekiraj se ništa. Suzana nam baca neke dobre fore za start. Mora da si jako umorna jer si čitavu noć šetala kroz moje misli. Jesi za ladnu kokišku? Bravo. A ona ti kaže Coca-Cola, ali zero. Dobro. Mare, kad startuješ ribu, jel je pitaš i za geografsko poreklo? Pa nije rakija, majku mu da biraš toliko. A šta će takav te, je Mare, takav šta da sam ti čovek, biram, ne da biram. Znači... biram. Ja kao najmlađi 50-godišnjak ne znam šta su seminari, ali odlično znam i uvek učestvujem na radničkim sportskim igrama. Zabavnije, ja Stevo, znam te vragolane jedan. Goran kaže, kako li se onda brani seminarski rad? Na sudu! Ne znam, pitajte Stašu, ona je položila seminar. Jeste, polagala je sada. Položila. Kristina kaže, moj ćali ima 73 godine, bio je redovan na radnim akcijama. Možda saznaš da imaš polubrata, nikad ne znaš. Od svega posle tamo on nama najviše spominje engleskinje, čehinje i ostale devojke koje su dolazile. Zanimljivo, zar ne? Pa znači da je Ćale baratao stranim jezicima i bio ambasador dobre volje. Čujem da su stigle neke čehinjice, Petre. Kakve su? Moj bivši direktor navodno otišao na seminar. 3 dana Zlatibor. Budala platio kreditnom apartmana Paliću. Stigao izvod iz banke i naravno žena provali da je sa sekretaricom zapalio na drugu stranu. Pa desi provukao karticu, nesrećniče. Jao, kešovina, majka. Joj, keš se nosi na seminar. Keš se nosi. Pa kako te sekretarica nije... I naravno nemaš dometa. Ni mail ne možeš da primiš, ništa, jer eto u tunelu si po ceo dan, tu su stranci. Tu su mi stranci. To je najjače. Yeah. Ženo, tu su mi stranci, evo, ne znam, nema. A oni kad dođu... Ne pa... možeš tu, samo posao. Kafana, posao, sve moram da ih... I ne javljaš se video pozivom. Ne, nikako. Da sekretarica ne istrči iz kupatila polu gola. Samo da ti se... Koga diktira? Mišu je se otišle dedice, znaš. Dobro, ne znamo koje je pitanje izvukla Staša na polaganju seminara. Objasnit će nam ona to verovatno.
Za 13 godina, kaže Branka, mog radnog iskustva, direktorka nam organizuje seminare u objektu vrtića gde i radimo. Sad znam i zašto. Dobro. Ovde se deca igraju. Pa nema rokanja, bato. Ja volim rupu, pa makar i na putu, a Mare voli plavo, pa makar ispod oka. Pozdrav, dobri moji, kaže Alek. Dobro. Evo, predlaže Vladimir, seminar mladih lidera. A to bi mogla ova opozicija naša dodati na neki seminar. Team building. Team building, je mogli bi bre malo da se opuste. Malo se raste. I da idu svi zajedno, i desničari, i levičari, i centraši. Da, da vidiš kako bi se tu promenile. Vidiš li jednom kako su uskladili politiku? Da, da, pa su ono i levo i desno, znaš. Da. I odjednom samo vidiš ovi koji se nikako, samo odjednom koleginice. Da, da. Vidite kako naši poslanici u parlamentu dobro sarađuju. Pokret slobodnih zavetnika, na primjer, da se formira. Imaš, evo, onda bi Milica i Pavle, kad se vrate sa seminara, ne bi se juče svađali kod Maje ovde u emisiji, nego bi... Malo su se, dobro, ali to su toliko različiti pogledi na svet, majko mu, da je nespojivo. Ali seminar, te stvari, malo može... Nema tog seminara koji može te suprotstavljene strane da približi, misliš, a? Drugo, oboje su u srećnim brakovima, koliko znam. Dobro, ja samo njih sad uzimam kao primer, naravno. To je više za kafansku neku, pa da vidimo, ali kažem, to su, nema, tu su različ ti pogledi na život. To je deo koji posle izbora treba time da se bavimo. Znači, kad završimo izbore, e, onda ćemo... Kažem ti, pogledaj kako poslanici u Skupštini dobro sarađuju. Oni često putuju zajedno jer su u raznim delegacijama... Ne putuju, oni samo naplaćuju putne troškove. A štekaju. Tu su žive kod Dodik, ovde. Da, ko bira, znamo šta s njim bude. Ja ne znam za seminare, ali moj suprug svakog proleća jesen ide na team building. Joj, Isidora. Ali to je drugo. Jel vam rekao da je to drugo? Jel vam rekao da ide, da ide ovaj, sa društvom u šumu? Da, da. Da, muška ekipa, piju rakiju, da, prde u šatoru, idu, na pecanju. Šta si ti parfem na pecanje? A što si provukao karticu na Paliću, a ti na Zlatiboru? E, moja Isidora. Pazi kako sam grozan. Rasturio sam tolike brakove. Samo u ovoj emisiji. Jesi ti ispala iz raja? Nešto. Pa kako su onda tvoji roditelji stvorili takog anđela? I onda krene kokiška i... I onda... Pita, ajmo završavamo, kaže Gile. Pitah jednu ispod Plavog mosta kako ide, kaže, od ovih poštenih ne može na red da se dođe. Dobro. A, evo, kaže, voditeljka, naslov, znači naslov u Blicu, ovo je avgust ove godine. Voditeljka završila u krevetu sa kolegom, muž je tražio po hotelu, ispričala šta je se dogodilo na snimanju. A, voditeljka mesečari još od malena, a pa jednom prilikom sasvim slučajno završila u krevetu svog kolege. Jo, i zamislite, i to je ispričala mužu. To je Tamara, bre, Tamara s akcijom, s Tamarom u akciji. A nije Tamara bila u akciji, nego je ispalo. Ovo je ispričala kao anegdotu. Jesam ja tebi pričao da sam kao mali često mesečario isto, ovaj, ustao sam noću i tako slučajno na seminaru zalutam, izađem iz sobe, pređem u drugu sobu, upadnem tako u krevet kod neke koleginice. Bože, svašta, ne, ovo, toliko prosto... je to bilo, ne znam šta da vam kažem, aj bolje da završimo emisiju. Evo, kažem, budim se u 7 sati, otvaram oči, vidim svog tonca u bračnom krevetu pored sebe. Osedim, ustajem i shvatam da je njegova soba preko puta moje, ulazim u svoju sobu, a Vuk, verovatno muž, će svrata, gde si ti cijelu noć? Kažem, ja otišla kod Brane. A Brana priča sljedeću priču. Dva ujutru ja otvaram vrata njegove sobe i govorim mu nešto vezano za snimanje. Sedam pored njega, uzimam mu celo ćebe, ležem... Nemoj dalje nam pričati šta je sve uzeto. Tamara čuti, ženo čuti. A Brana je ovaj naš Branko, ono ko lutka, lep, duge... To ti kažem. Zamisli, završi kod mog tonca u krevet. Gospode Bože. A on, eto tako... Izgleda kao Brad Pitt, mislim, potpuno slučajno. Sreće da i muž ne mesečari, pa sanja da lovi, razumeš, pa vas upucao sačmarom oboje. Čuti, dobro je da nisu svi završili kod Brane u krevetu. Hvala vam, ovo je bilo divno jutro i šteta što moramo da ga završimo, ali naravno i nama ovo pokazuje, kao i vama, da moramo sve češće ove teme malo ubacivati da ne poludimo od Vučića. Mislim, ja sam već poludeo, ali da onako baš ne prsnemo skroz. Kad Marić nije poludeo, nećemo ni mi. Ajde. Ste vidio Marić? A i to što kažeš. Da. Hvala našim kolegama. Divne ste i vi poruke. Jutro svi slali i zezali se svi zajedno s nama. Sutra u 9 nastavljamo dalje. Hvala narode. Ćao.